Je, Olek. Nezgodno, a? Ide, puste, što se misli. Ma mogu da se idem. Ajde, da. Sve pude. Bebe, tu nešto nosim ovo doma. Na tatka da dam. Ako, lavo. Isprati, imamo drugar. Nosi. Ti kako si? Nosi. Ma i... Hrvatski, bele. Ne valja. Ne valja nikako. Ne valja. Ne valja, bote, ne valja. Ma nikako ne valja. Ne valja. Ne valja. Ne, hrvatski. Ne valja. Nego, plače. Sve se pa še ide. Aha. Nemam nijedan da onda mi dođe. Pa ti še sve tam. Pa dobro, hrvatski. Žeri me. Koliko je čubre. Ne, zgodno. Nema bre, glupost. Nije to glupost, budalšina. Ajde. Ne mogu je. Eto ti, ajde. Ček, daj ruku. Ajde. Daj ruku. Pa dobre. Pa dobro, daj ruku. Dobre. Ja pa dobre, brate. Daj ruku, daj ruku. Ne. Pusti ga. Ne mogu. Ne mogu se dinem pustinja. Uvam će mora. Jeba ti gadlak. Jeba. Aj palačke, aj palačke, aj palačke, leko. Leko be, ubre. Ne mogu. Ja pusto stalo. Ne mogu se dinem. Palačke, palačke. Ja ću ti, daj ruku. Vuci, vuci. Daj. Vuci me tamo. Ajde. Vuci me ako vas. Ajde. Daj drugu ruku, čekaj, daj, daj. E, nema, ej. Čekaj, daj, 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 daj ruku. Gotov sam. Ubre, leko, ne može zbalo. Dobre. Ajde, ajde, plački. Čekaj, čekaj, stani, da ti vatim. U ruku. Daj, daj tu ruku, ajde. Izvuči me. Ja, leko, što si ti težak. Ej. Ej. Nemo se zameriš me. Ne, be, leko, da vam po. Ubre, kude se za meni. Ubre. Daj ruku, ajde. Prš malo. Dobro, dobro, ajde. Možeš i. Dobro. Daj. Dobro. Daj ruku, daj ruku, daj ruku, ti padeš pa. Čekaj, ne skočim, bre. Ajde, palački. Ne skočim, ako mogu. Daj ruku. Dobro. Daj ruku, daj ruku, daj ruku. Ajde, daj, palački, palački. Dobro. Oho. Dugo, ale. Ajde, ajde. Da mi bude zlatan. Ma, ajde, skire. Da budeš fini. Samo ne moj. Da ti zrujku vam da. Ma, jove, kako. E, mene. E, viš, palački, odmori se. E, mene, gotovo. Ene, komanda drugi put se ostali, evo šta radi, idem si put i padnem. Evo. Aj palački, digni se, ajde. Aj polako, odmori mi. Polako. Odmori malo. Polako. Ne bre, leko, čekaj me, digni se, budemo te zgazi nešto. Ništa, ništa. Ajde, ajde. Veru se. A? Sjedi si giro, polako. Neće te zgazi nešto, leko. Sad, sve ti flim od mene pustao, sad. Ah, i gotovo. E. Čekaj. Ne. Džeri me, izjedoši me. Ma, džeri me, ne znam. Džeri me, izjedoši. Dobro, nema greške. Lale zlatno. Ne si kire se, daj polački. Privija si mi se u redu. Jeste, ajde. Privija se. E sad, ja ću da idem polak, ću svrljim od mene sve. Kući mi kurac. Ali, aj, ajde. Možeš i. Polak. Daj ruku, daj ruku. Daj ruku, ajde. Polak, sve vidim da se mogu dignem. Ajde, ajde, da ime se dignem. Polak, polak. Polak. Ajde. Tugo lutko zlatna, a? E? Ajde, digni se polak. Prođe očitav i sve spust ostaje. Nigdje ne zakrčava koji. Ajde. Ajde, prođe očitav Srbiju i Šiptarsku i Hrvatsku. Ne sam zakrčava ovako. Evo, ovdje me. Nesrećan ovdje. Aj, polako, digni se. Nesrećan ovdje. Aj, polako, digni se. E, polak. Polak, be. Ne se zgodi ništa. Ne se kjeri se. Ne se zgodi. E, idem polak iz ovom. Aha. Ne mogu da otidnem polak. A polako ću ti idem, činiti se. Ništa. Da, ovo, da skinem sve ovo je mokro. Doma ti skineš, ajde. Lele, bre, lale, zlato moje, bre. Tu, bre, lutkico. Ja, šlepo ovo je. Ne mogu se pokrenem, pusto staj. Jeven ti. A bre, ovo je neka nesreća lije. Pa je moguće.
Jebal, što je pomoć? A ne znam, ajde, aj palački dini se. Ne bre. Ne bre. Ma jo bre. Aj polako, polako stavi. Ne, ne, ne. Aj. Ne si kide. Ha? Ne moj da imaš muke nikakve. Ma kakva je muke, ajde. Ne moj da imaš. Čude me prska. Dini se palačka. A ljudi. A što je pomoć? Ajde. Tu majku. Dobro, dobro. Ništa pijam. Ale, ništa ću ne skiraj, zlato moje. Ništa, ajde. Ne skiraj. Ajde. Ne skiraj ti. Ne skiraj ništa. Ne, ne. Ništa. Idem kola tu. Idem kola, aj polako ti se ustani. Dobro, dobro. Dobro. Sve ti da kola, znači. Ale, kola sreće, ja falim to od mene. Aha, nema greška. Kući mi kurac. Ne se skiraj ništa. Aj. Tu golutki su zlatne. Ajde, aj polako. To se potripati. Pa dobro te, ajde. Ajde, aj polako, ajde. Dobro, ajde. Ajde, idio, polako, da čiljate na me. Znači, nema žurba. Nezgodno. E, a kapa kude ti je? Kapa kude ti je? Ne te razum. Kapa? Ne bijem ligu. Če, evo nađemo. Tu je negdje. Vide već. Aj, ti gud, ne mogu ovdje, bijem ligu mati. Ej, ne li te gore ostala, nego aj poslije će uzmemo mi, ajde. Poslije će uzmemo. Ne moće padneš pa ej. Aj, vegu da go jebem. A da se ne, aj ću gledam sem, ajde. Aj palačke štine, ja ti vidim sem. Teka palačke. Ne vegu da go jebem. Ne sem se na vodu. Ne moj, aj ja ću ti gledam sem, aj palačke na dole pa ću ga uzmem. Ako smeš ti, uzmem go. A tu ću se umažem u bele sam patike, poslije ću gledam sem. Palačke. Ču gledam sem posle, ajde. Palačke, bem go ja. Ne, ne možeš ti nikako uzmeš, ne možeš ti. Ne se kireš, samo lale, ako smeš, dobro. Sad ću ga izbem, sve da budem glavu sada. Ja ću palat ću te. Ne. Dobre pustine. Čekaj, ja ću, ej, stavim. Ne se kireš. Evo, prvi glavu na pustinu. Ajde. Prvi glavu na pustinu. Evo, ajde. Prvi glavu se cedi pustinu. Da, kući mi kući. Ajde, idemo polačke, ajde. Idemo. Polak. Sam polak. Sam polak. Polak. Ajde. Polak, lale. Polak. Polak, neću. Ajde. Ajde, polako, polačke. Ne bre. Ajde, polačke. Ajde, ja ću te vodim polako, ajde. Ajde, polačke. Čekaj, uzmi ti u tu ruku, ja ću te vatim za ovu drugu ruku, ću te voditi. Ajde, ništa, ajde, ajde, idemo. Ajde, idemo polako. Idemo polak. Polak idemo. Polak. Polako idemo. Ne mi treba ništa. Begi ide u kola, begi vamo malo. Malo, ajde malo vamo, malo vamo. Ja mislim kola ide. Tako je tu, polako, ajde tako, ajde, polako. Ne. Ja ću te polako držim, ajde skiriti. Idemo da sa stranu, koji je be? Ne, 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 dođu ovo. Te ga ide. Ide mi levo. Koji ga je be? Uvije. Pija, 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 ajde. Pa, da... Uvije me časi nisi. Ma jesto nisi. Da gije be, šovi. Ajde. Ne, ne, ne. Umao, različno, što moj bre pustinja, sve sam mutov, nemam ništa. Ajde. Ajde, polako. Ajde, polako vam ne stijeli, kad ti bude sve. Ajde. Dugo bre, lale, dugo bre, lučko, zlatne bre, lele bre. Ajde, ajde, ajde. Ajde, kidam tebe, gledaj. Kuću kompiri, ja u zadrugu, je bezni. Je bezni zadrug. Ono mi je tam dočka lepo, fino, fino, fino mi dočka. I bata ne, ili je bata. Bata. Bata, neću da ti. Zlato dite. Ali, ajde, leko, ajde, leko, težak si. Dobro. I kiša počinje leko, ajde. Moje dine, dine, gdje čuješ ti, gdje. Znaš li ti da sam mrtav? Ma, verujem ti već. Ne, ovo me povrća sve da sam živ na novo. Ovo je baga, to pa život imam. Ne, sve me povrćaš da sam živ. Ovo je baga. Ej. Ej. Ne me dire. Preću, bre. Sve neću kažem imam, bre, sve imam.